Užasna svađa odigravala se u najgledanijem reality programu Zadruga 7 Elita. Miljana Kulić naprosto je pobjesnila onog momenta kada je i vidjela da je bebica opalio šamar Darijanu, a onda je uzela šolju i pokušavala da ga udari. Međutim, obezbeđenje, zadrugari su se našli tu kako bi ispriječili dalji sukob. Miljana Kulić jednostavno i Darijan uplovili su neku vrstu veze pa su bili raskinuli, izgleda, sada će da se pomire, ali moment kada je i sve otišlo dođavola bio je moment kada je Miljana Kulić ustala i krenula na bebicu šoljom. Međutim, bebica je opalio šamar Darijanu, a Darijan je bio miran, što je za svaku moguću pohvalu s obzirom da nije vjerovatno htio da gubi honorare tako što bi mu i uzratio. Obezbeđenje je opkolilo reality program i nije dalo da Miljana nastavlja sukob sa bebicom. Sve u svemu, komentari po društvenim mrežama su šarenoliki. Neki kažu da onog momenta kada je i dobio šamar od bebice, da Darija nije smio ništa da uradi jer se plašio, neki komentarišu bravo, tako je i trebao da uradi, da bude miran, da ne uzvraća. Neki su čak i komentarisali kako je Miksi branila Darijana, ali bebica je čak i pomenuo Mariju Kulić opet u negativnom smislu, pa je to izazvalo i neviđeni revolt kod Miljane, pa je onda Miksi i uzratila jako, jako burno. Vrisci, psovke, uvrede odjekivali su reality programom. Na svu sreću, obezbeđenje je bilo tu da bi spriječilo dalji sukob, jer ko zna šta bi bilo da nisu zadrugari ščepali Miljanu onog momenta kada je uzela šolju i pokušavala da udari bebicu, a Miksi cilja direktno u glavu.